Pa dnevno aktualno je tome, o tome sad šta je prioritet opštinske uprave, ono što je aktualno. Prioritet je da se obezbedi odgovarajuća dokumentacija, mislim na dozvole, na sve upotrebne dozvole, da bi mogle da se ovaj most, drugi ring, otvori i stavi u funkciju saobraćaja. Drugi prioritet je privršavaju se radovi i dobijanje dokumentacije za zatvoreni bazen. Ne očekujem da se to završi negde do septembra moguće i početkom oktobra, što se tiče dokumentacije. Hteo bih iskoristiti vaš medij, s obzirom da sam čuo od jutra da su neopisive gužve na šalterima za plaćanje poreza. Najverovatnije su naši građani dobili neku lošu informaciju da onaj ko ne plati na vreme porez da će biti podnošene prekršajne prijave, da je kazna 50.000, pa je, mislim, dosta gužva. Ja mogu da kažem u ime opštinske uprave da eventualno će da dobiju, ako nisu dobili opomene, da prekršajne prijave, mi nikad nismo pisali odmah, pre nego da građane upozorimo na svoje zakonske obaveze i da ne prave gužve, s obzirom da još vrućina i tako dalje, da imaju vremena, ako imaju volju, da izmire svoje obaveze i da neće biti podnošene odmah prijave. Prijave će biti podnete protiv nesavesnih građana i pravnih lica koji nemaju nameru da plate porez na vreme ili nemaju nameru uopšte da plate. Eto, to su neki prioriteti, osim tih svakodnevnih, znači, poslova kao opštinske uprave koja je servis građana, znači, kao izdavanje nekih dokumentacija, uverenja i tako dalje.